I hleb, dao mi da ja imam, a ne ono kao aj sedi s nama da jedeš, nego mi dao sve i svašta, razumeš? I brate, vratila sam mu. Dobro, reći će ovo munji. I rekla sam mu podeli... Nemo unika čaventi se na rapor. Rekla sam mu podeli sa devojicom. I ja njega pitam, ste podelili? On kaže, ne pričam. Kažem ja njemu Dejana, a on kaže, e, pomirili smo se. A, da. Kad ste se posvađali, brate, kad ste se pomirili. Ne, i malo propadne pričaju. Ali gle, to je kvalitetna veza. To je veza. Prekvalitetna. To niko ne zna, to je dobra stvar. Ali ne znam da su oni bili na ručku zajedno. Pa ja isto, da. Pitaćemo lepog Miću da li to je kvalitetna. Da li vam se računa veza ako niste bili na ručku nikad? Pošto ja nisam bila s Lukom nikad na ručku, znači mi nismo prijatelji nego poznanici. Ali fore što smo sedeli kod njega u restoranu 100 puta, to nema veze. Jeste jeli ili niste jeli, kaže mi? Mi nismo prijatelji, mi smo poznanici. I tako neka bude. Vole me dupe, brate. Ana, gde ti je dečko? Jebote ludi. Kako je odreagovala? Gde moja simpatija? Ja očekujem da kaže sad nemam dečka ili tu je. A gde moja simpatija? Gde moja simpatija? Lude na svijetu. Ne, tamo je, kod Milje, mislite kod Miljana. Ovo je moj lak za nokte, koga je ustihla ti da munja. To je moj lak za nokte. A Miljana, Anđela je... I donela. A, ja mislim da nije sam moja, ali govorim Miljana. To je mala Kristina ga baže često. Vrano da duše spava, idem da pijem kurca ili... Kad je prošla munja, kad si ti prošla? Ne, kad sam ja prošla i zagrlila tebe, pored njega prošla. Vi Danju ne pitate. A znaš što je munja čuo da sam ti pitao? Hoćeš da primiš kurec? Jel' moguće? Ubiš. Ja rekla mo... Si lud, pa nisam toliko, baš toliko, mislim, bolestan sam ja, a ne toliko. Još sam ja rekla možda, nje misli da... Pa to ti kaže! Ne, pitao je on odmah šta je rekao. I šta je on rekao? Ba, posti se prešaltovo, ali... Da. Zamisli da pitam ispred lika, pa makar ne znam... Ko će pripiš kurac, ti može, mislim... Ne, ja sam te čula... Jel' ovo neko uterivanje kurca? Misliće na njega, stoji tu, a ja grlim tebe. Ja ti uzela ovako to možda. A ja izvalio odmah nešto ovaći. Strašno. Ne, imam je toko tripove u glavi. To je tripovalo nešto i to sad ja tako vozim. Ništa ako vidiš Anđelu, pozdravio, šta ti kažeš? Hoću. Što ja ideš malo napolje? No? Pa niko me nije zvao. No, ti to pozivnica treba. Odnesiš ipak. Odno juče. Odno juče. A dobro, da. A dobro, možda, a dobro, ne znam šta je. E, zato što, brate, moram da se... Znam sam i jasno, nego ona možda... Moram da se vratim u ulogu, da moram da budem savršen muškarac. Kapiraš? Jer sam je rekao da ništa ne očekujem nje i da samo mene pusti da ja radim. Ali onda, brate, se vratim u normalu i neću da trčim, a s druge strane, rekao sam da neću to da radim, da neću da trčim. Čika, drago, neću to da radim. Slušam se. Dobro, nije to trčanje. A i ona uđe, brate, ovdje, prođe pored mene poprave turskog groblja, mene to iritira. I onda me nemam želju da odim tamo. Zato što ona hoće da bude osvajana. Super, super, samo ne može da uđe ovdje, mi se ne obrati. A čekao sam je malo pre. Čekao sam se završi emisije, ovdje sam sedao namjerno. Brate, ona se opekla. Da kad uđe, da mi kaže, ej, završila sam emisiju, šta radiš? I nebitno što je pričan s tom, šta radiš? Da. Dobro, to da, to stoji, ali to što... Ali ona pored boje. Ja namjerno neću da je gledam i ona namjerno neće da se jela. Pa dobro, ali igrati igrice, onda i ti i ona. Pa da. Ne možeš da kalkulišaš u takvim situacijama, brate. I onda mi iziritira. Ali ovo sad što si je pozdravio, to je znak da misliš na nju. Ne moraš ići tamo. Možda je nervozno. Da. Možda šalim se tako. Možda nema vremena. Pa dobro, ali da. Ne, iziritira me to, bro, druže. Ena, ja se ne znam zadnji put kad sam ponašao prema nekomu. Znam, pa dobro, ali osjećaš verovatno da je to ispravno. Da, ispravno je i gradim ga. To. Pa dobro. Jer ne mogu posle onako lepih reći, ja stvarno prema nja ne mogu da budem ološ. I ne želim da budeš ološ i ne želim da se sprdam s njim. Jer ne želim, brate, nešto da je... Brate, ti, mislim, ne znam ni ja baš ono tačno, ali te neke krucijalne stvari svi znamo šta se desilo. I onda je razumem, brate, morala je da se ovo, ili da prsne, ili da bude ovo. Uvijek ja, brate, ne jebam. A je, jebi ga, da nije takva, možda te ne bi ni radilo. To da. Ma radila bi malo kad prođe, druže, ja... Mislim, ovo što rako dono da radi šta god, ja ne vidim. I gola, i dupe, i minići, ma ne vidim. Da.
Razumiješ što je... E, ali to je baš to. Da, naš... Hvala samo da je čuješ. Hvala, Gasolina, pa gdje si? Kako si? E, Gasolina, da ti kažem, od naše teme jutro, ja sam presrećna danas. Si drkala pičkicu? Svako veće moram da imamo terapiju. Pa ne, ja više volim te priče nego te neke... Šta smo mi pričali, družno? Katastrofa, mene živa ajde, sramota. Ajde, zakačimo vas. Ja kad se sad pogledam u glavama, je sramota od toga. Verujem šta smo mi sve pričali. Ispod ti dodatak. Ali dobro.